U posudu sipam čašu od 2 decilitra kisele vode, 50 mililitra ulja, oko 80 grama šećera, jedan prašak za pecivo, jedan vanil šećer, kašiku kakaoa i sad ću to dobro izmešati. Dodajem postepeno brašno, sad sam sipala i jednu renku od 3 decilitra, sve ću dobro sjediniti. Dodaću još brašna postepeno, pa ću napraviti testo. Da umesim testo, upotrebila sam renku i po šolje od 3 decilitra brašna. U kalup sam na dno stavila pek papir, a okolo sam ga namazala margarinom. Sipala sam testo i sad ću ga rasporediti. Koru za tortu stavljam u zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče. Kora za tortu je pečena, sad ću je ostaviti da se dobro ohladi. Kad se kora dobro ohladila, po debljini sam je presekla i dobila sam 2 korice za tortu. U šerpu sam izručila 2 teglice domaćeg slatkog od višanja, dodala nešto vode da mogu da zakuvam puding. Puding sam sipala u tanjir, pošto su višnje slatke, dodala sam samo malo šećera da se bolje izmeša. Izmešala sam šećer i jedan puding od vanile, uzela nešto soka iz šerpe i sad ću ovo dobro izmešati. Šerpu sa višnjama i tečnosti sam stavila da provri, pa ću dodati razmućeni puding od vanile. Puding se skuvao, fil se zgusnuo i sad sklanjam sa plotne. Fil se prohladio i sad ću sipati na obe kore. Čekam dole kod tabora. Sipam vruć fil na obe kore i ostavit ću ih tako dok se fil ne ohladi. Kore sam ostavila oko sat vremena, sve dok se fil nije skroz stegao. Umutila sam 200 grama šlaga i sad ću filovati tortu. Stavila sam drugu koru i sad filujem i nju. Nafilovala sam drugu koru i sad ću okolo filovati tortu. Otopila sam 50 grama čokolade, sad ću je posuti po torti. Švarcvald torta je gotova. Ako vam se video dopao, lajkujte i ako želite da podržite rad mog kanala, pritisnite zvonce. Hvala.